Ja se zovem Sofija Tošović, dolazim baš iz ove škole, Sveti Sava. Jako mi je drago što učenici iz drugih škola mogu da dođu na pripreme baš u ovu školu, da svi zajedno steknemo znanje i da što bolje uradimo završni ispit. Ja sam jako napredovala od probnog završnog ispita do sada i jako se radujem budućem periodu. Ja sam Helena i dolazim iz osnovne škole Vuk Karadžić i ovde nam je toliko zanimljivo i dobro da kada imamo u Vuku radnu subotu mi biramo da dođemo ovde na pripreme. Svi nastavnici su jako prijatni i dobri i sve nam objašnjavaju šta nas zanima i mnogo mi je drago što idem na ove pripreme. Ja sam Sofija i ovde osim što svake subote učimo nešto novo, imamo i priliku da se družimo. Nas tri koje sada ovde gledate ćemo možda i biti u odeljenju zajedno i preporučujem svim narednim generacijama da se prijave jer se neće pokajati.